Početkom avgusta otvorit će se ponude banaka za kredit od 400 miliona dinara koji grad Niš uzima za kapitalne investicije. Drugi deo kredita za projekte, težak isto toliko, Niš će uzeti krajem godine. Taj postupak je u toku i otvaranje ponuda će biti negde početkom avgusta. Ostaje znači u drugoj polovini godine da se završi i druga polovina tih sredstava odvojenih za kredit, oko 400 miliona, i još jedan kredit koji treba da se refinansira takođe u drugoj polovini godine. S kim? Vidjet ćemo. Pregovori sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj za povoljan kredit gradu Nišu za kapitalne investicije i dalje traju. Za sada, iako se to očekivalo, uslovi koje nudi Evropska banka nisu povoljniji od uslova kod komercijalnih banaka. Uslove koje su nam ponudili u ovom trenutku su vrlo slični uslovima koje nam je ponudila i banka koja je bila najpovoljniji ponuđač, što je Societe Generale. Kamata koju su oni ponudili, uslovi koje su oni ponudili, pregovori i dalje traju. Inače, kako je ranije objašnjeno, kredit od 800 miliona platit će izgradnju 4 kolektora, putnu infrastrukturu, rekonstrukciju čajirskih bazena i tvrđave i izgradnju mosta na Kutinskoj reci, a izvršenje budžeta je na prošlogodišnjem nivou. Do 15. juna ta cifra je dosegla 3 milijarde i 400 miliona dinara.